Jedan od korisnika Twittera pre nekoliko dana objavio je spisak botova Srpske napredne stranke i na njemu čak 14.000 ljudi. Verodostojnost tog spiska nije utvrđena, ali su se ponovo javila pitanja ko su ti ljudi, ko ih plaća, od kog novca i da li oni, jer je većina njih zaposlena u javnim preduzećima, umjesto da rade svoj posao, za svoje radno vreme botuju za Srpsku naprednu stranku. Danas o botovima i veštačkom menjanju slike političke stvarnosti u Srbiji. Armija stranačkih botova nije srpski izum, ima ih svuda po svetu i svi funkcionišu po istom principu. I zadatak im je sabotaža istine. Idemo sada do naše Lane Nanovski da vidimo kako su taj problem rešavali Twitter i Facebook, odnosno Meta. Lana, bilo je to svega, bilo je i gašenja naloga, međutim, botovi se nekako uvek vraćaju. Da, pre 3 godine je Twitter ugasio čak 8.500 naloga za koje se pretpostavlja i za koje je utvrđeno da jesu fake nalozi i takozvani botovi. I reč bot možemo reći da je trenutno najpopularnija reč na društvenim mrežama. Budući da je i zvaničnici objavljuju, možemo da vidimo fotografiju koju je postavio ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić sa Markom Čadežom je na fotografiji, dakle, koji je ispred Privredne komore Srbije. Oni nose majicu, ja sam bot i kako napisao u opisu, ponosni SNS botovi, a i premijerka Srbije je nedavno postavila ovu fotografiju, da ja sam SNS bot i postavila dakle slike, fotografije ljudi koji jedu sendviče. Međutim, retko ko zna, znači malo ljudi u Srbiji šta su zapravo botovi, dakle prema Cambridgeu politički botovi, ponekad poznati kao lažni sledbenici, to jesu zapravo automatizovani nalozi na društvenim mrežama, često su napravljeni da izgledaju, ponašaju se kao stvarni ljudi kako bi manipulisali javnim mnjenjem i ostavljali dakle svoje komentare na određene teme i naravno da Srbija nije uopšte pionir u tome. Možemo reći da se najviše pričalo o tome na početku mandata Donalda Trumpa još 2017. godine. Za vreme njegovog mandata korisnici Twittera su napisali više od 2,5 milijarde tweetova u kojima se Trump hvali i odobravaju se sve njegove odluke. Sada se zna da je više od 2/3 tweetova bilo zapravo postavljeno sa lažnih naloga. Oni su vođeni sa takozvanih farmi botova koje su servere imale u Meksiku, Portoriku i Panami. Dakle, to nisu bili ljudi, već određeni pametni serveri, dakle ne kao što je reč u Srbiji. Pametni softveri nisu korišćeni samo u republikanske svrhe, tačnije njihove političke stranke, već je premijeru zapravo taj softver imao za vreme inauguracije predsjednika Josefa Bajdena. Od nekih 22 miliona komentara na društvenim mrežama, 1/3 je bila generisana uz pomoć tih računarskih botova koji funkcionišu uz pomoć veštačke inteligencije. I 1,5 milijuna takvih komentara je bilo generisano iz iste osnove, a gotovo 800.000 njih je bilo potpuno identično. Kada je reč o timovima botova koji zapravo u svetu utiču na političko mnjenje u čitavom, dakle, na čitavoj planeti. Ove godine su razotkriveni i izraelski hakeri koji tvrde da su uticali na izborne procese u čak 30 zemalja širom sveta i najveći deo te strategije bavio se sabotiranjem, remećenjem protivničkih političkih stranaka, koliko su daleko umeli da odu, pokazuje podatak da je tim tvrdio da je čak poslao igračku za odrasle putem Amazona na adresu jednog političara kako bi njegova žena stekla utisak da je on vara i kako bi sa tom informacijom izašla u medije. A kada je reč dakle, o našim botovima, dakle oni nisu samo na društvenim mrežama, CINS je objavio informaciju da njihovo istraživanje iz 2019. pokazuje da su kroz specijalnu aplikaciju mogli da ostavljaju botovi na hiljade pluseva i minusa na komentare na sajtovima Kurira i Espresa. A kada je reč o komentarima na društvenim mrežama, povodom ovog aktualnog spiska botova koji je objavljen, ima i onih dakle, koji ih osuđuju, ali i onih koji žale, kako kaže jedna korisnica, šta će jadni botovi za sendvič, dve crvene, obećano radno mesto i ko zna šta još, a i sami su shvatili da je to jedna velika prevara od jednog čoveka koji je zaveo i obmanuo većinu naroda, dakle ima i onih koji ih žale, ali je važno naglasiti dakle, da ovo nije ništa što je Srbija napravila, čak šta više i kasnimo u načinu na koji se to sprovodi kada je reč o tehnologijama. E, tako je to izgledalo globalno, a lokalno ovde kod nas u Srbiji ima i nekoliko specifičnosti. O tome sa Bobanom Stojanovićem, politikologom i Stefanom Janjićem, docentom na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu i dugogodišnjim urednikom portala Fake News Tragač. Inače, portal je posvećen analizi medijskih manipulacija. Dobar dan, hvala vam što ste ovdje sa nama. I hajde prvo to da vas pitam, da li ste ikada bili targetirani od strane botova i koliko puta?
Bobane? Da, ja sam stariji, pa ću preuzeti štafetu. Jesam i ono što mi je jako zanimljivo u poslednjih nekoliko dana, kako stigne neki komentar, ja automatski otvaram ovu tabelu koja je isplivala u javnost da proverim da li u stvari ta osoba koja targetira ili piše ili šta god, kako god to nazvali, da li postoji u tom sistemu, ali više desetine puta. Jednom sam čak podneo i prijavu tužilaštvu za visokotehnološki kriminal, nažalost nikome nikad nije kontaktirao u vezi s tom prijavom, iako ima 2 godine od toga, ali nekako plašim se da smo se čak i navikli na to. Možda prvi put kad se to desilo, tad sam u stvari verovatno i podneo tu prijavu, ali nakon toga naviknete i to je ono što je možda najgore od svega, što smo navikli da živimo sa komentarima nepoznatih ljudi koji vas targetiraju na najgore moguće načine, izmišljaju stvari, vređaju. Ne kažem da toga nema i sa neke druge strane i od onih ljudi koji su imenom i prezimenom na društvenim mrežama, ali nekako je drugačije. Ovako, kada vidite da je to lažni profil, imate nekakav ipak drugačiji osjećaj i uvek morate se zapitati ko u stvari stoji iza toga. A onda je prošlo nekoliko godina da smo mi dobili neke informacije koje je Ilana između ostalog spominjala u ovom vašem prilogu, da postoje organizovane grupe, Twitter je ukinuo ogroman broj naloga sa te mreže i negde mislim da smo čak i oguglali, ali ova informacija da se pojavio spisak, pritom nije niko sa strane napravio taj spisak, to je interni spisak koji su imali oni koji su u stvari organizovali sve to, nam je samo dao u stvari dokaz da se ovde i javno mnjenje na društvenim mrežama kreira iz botovskih centrala, ajde to tako da nazovemo, i da ti ljudi ne prezaju apsolutno ni od čega, da vređaju članove porodice, da izmišljaju o vama, da vam prete. I to je prosto politička scena u Srbiji, ja bih to ukratko za početak tako nazvao. Znači, deo stanja demokratije, odnosno odsustva demokratije, jeste i to da se na društvenim mrežama koriste botovi za kreiranje javnog mnjenja. I, u stvari, možda najvažnije za zaplašivanje ljudi da budu politički aktivni, da kritički razmišljaju i da o tome pišu. I dobrim delom je ovo što su radili ti ljudi, dosta toga dobrog donelo vladajućoj stranci. Stefane, jeste li vi nekad bili metabotov? Jesam, ali moram da budem iskren, da se trudim da ne čitam te komentare. Twitter je s vremenom razvio taj mehanizam koji sakriva komentare koji se prepoznaju kao botovski. Baš sam razgovarao o tome sa svojim kolegama, novinarima, kako se oni nose sa tim komentarima. I u nekoliko navrata sam pomislio da sam možda previše osjetljiv da bih se bavio novinarstvom, jer ja zaista kada vidim neki užasan i nepravedan komentar, netačan, ja ne mogu da nastavim taj dan kao da se ništa nije desilo. Meni to stvarno pokvari raspoloženje, nekako izgubim volju za rad nekoliko sati i moram da priznam da sam i ja kao i Boban, kada je ta lista objavljena, i te kako je iskoristio. Imao sam situaciju da mi je jedan od tih naloga napisao na Twitteru u odgovor na neki moj komentar da bi trebalo bolje da se bavim nečim pametnim umjesto što lažem. To mi je napisala izvesna, ne znam, Marija Vranjković. Ja sam otvorio tabelu, video da je reč o nekom Slobodanu. Napisao mu: Slobodane, smirite se, i nakon 2 minuta taj nalog je bio obrisan. Što je, ja bih rekao, jedna od potvrda autentičnosti ove liste koja se pojavila. E sad, hajde da govorimo o tome kakvi su ti tweetovi ili Facebook objave, na kom nivou su, i moj je negde utisak da su u većini slučajeva prilično banalni. Vidi se da se nije uključivalo, da postoji neki politički stav zaista lični. Ili je veći deo tih komentara istovetan, da su to negde neke šeme po kojima se odgovara. Tako je, ja bih rekao da su oni imali nekoliko ciljeva. Jedan je da apsolutno sve ono što predstavnici vlasti objave, da retweetuju, podržavaju, dele. Iako je meni jako zanimljivo da najveći deo tih Twitter profila ima jako mali broj pratilaca, što mi je onako poprilično zanimljivo, i neko ko se malo bolje bavi društvenim mrežama, ja bih voleo da nam objasni šta je poenta botovskog profila sa 10.000 tweetova koga prati, na primjer, 60 ljudi. U tom smislu mi nije jasno i nije mi jasno kako nisu uspeli da od tih profila naprave, da kažem, ozbiljnije profile koji će biti čitani. Mada imaju oni i te botove koji su ljudi koji imaju ogroman broj pratilaca, verujem da oni su imali potpuno drugačije zadatke, i to mi je bio jedan cilj, podržati predstavnike vlasti. I videli smo sad, mislim, meni je jako zanimljivo na nekom fenomenološkom nivou sada, koliko smo mi u stvari kreativan narod,
i koliko neki ljudi koji su upali, po znacima navoda, ušli u te tabele i koriste podatke iz njih, sada sve to na jedan način pretvaraju u šalu. I onda, mislim, moram da iskoristim komentar da je, na primjer, ministar građevinarstva Goran Vesić objavio neki tweet i, na primjer, neko mu je napisao 25 retweetova, 24 se nalaze u bazi botova. Znači, to je bio cilj da se dele aktivnosti vlasti i da se pozitivno komentarišu i što, i nije, meni to ne smeta. Okej, smeta mi što su ti ljudi anonimni. Nikad nisam bio pristalica imanja anonimnih profila na društvenim mrežama i ako se usuđuješ da pričaš o politici, o društvu, o sportu, čak možda i najviše o sportu, pošto smo svi najbolji selektori i ova zemlja ima 6 miliona selektora i u fudbalu i u košarci, negde je to pitanje podržavanja mi nije toliko problematično. Ali drugi deo, i čak ima u toj tabeli podeljeno ko su glavni hejteri, ljudi koji bukvalno vređaju, omalovažavaju, prozivaju opoziciju, sve druge korisnike Twitter mreža, novinare, politikologe, apsolutno sve ono što je kritički usmereno prema vlasti, oni su bili tu zaduženi, kao što je Stefan čuo, bolje bi ti bilo da se baviš nečim drugim. Meni su milion puta napisali: Bože, kakvo nam je obrazovanje, jer si ti nekakav politikolog ili doktor nauka. Uglavnom, žele da izazovu ovo što su možda uspeli da izazovu kod Stefana nekoliko puta, da vi, kao eto, od prosječnog čoveka, neke Mare Marković, dobijete komentar da to što radite je potpuno pogrešno, što nije autentično mišljenje nekog čoveka, već naručeni komentari. I ima još jedna važnija stvar. Ja kad sam video da se na tom spisku nalaze narodni poslanici, ja sam rekao, ovo je kraj ove zemlje i političkog života u njoj i ovu zemlju u kojoj mi trenutno živimo ne bih poželao da se ovom najgorem neprijatelju da živi u njoj. Došli smo do toga da neko ko je narodni poslanik, što bi trebalo bude jedna najčasnija moguća funkcija u jednoj zemlji, da ta osoba sedi na sednici, to jest ima ih više. Ja sam prepoznao jedno, onda se jedan i sam javio u Narodnoj skupštini, da se on ponosi time da on piše komentare sa lažnih naloga. Dotle smo mi, nažalost, doveli političku scenu u Srbiji. Jel bi tebe potresali komentari, Boto? Mislim, znam da ti komentarišu neke objave. Znaš šta, više ne, ali ja mislim da to ima veze sa godinama koje ti provedeš na društvenoj mreži, određeno. Prosto naučiš da blokiraš. Ali sad, mene druga stvar interesuje. Stefane, vaš portal je Fake News Tragač. Da li i koliko botovi učestvuju u plasiranju lažnih vesti? Sad, tu je teško izvesti preciznu računicu, ali recimo, Lana je to pominjala, u nekom od prethodnih navrata kada je Twitter sistematski uklanjao naloge koje su bili u službi Srpske napredne stranke, tada je Stanfordova internet observatorija napravila opsežnu analizu tih naloga i izvukla iz meta podataka nešto što možemo koristiti kao dobar nalaz u tom smislu, a to je da su svi ti nalozi u velikoj meri šerovali, delili, lajkovali sadržaje sa provladenih portala, odnosno tabloida, Alo, Informer i tako dalje. Na osnovu toga možemo da napravimo nekakvu konekciju. Ali kada govorimo o njihovom autentičnom sadržaju, on je, kao što ste i same rekli, dosta plitak. Ja sam razgovarao i sa jednom osobom koja se nalazi na tom spisku, koja nam je dala neke insajderske informacije. Ona kaže da ne dobija novac za botovanje dodatno, ali na taj način pravda svoje radno mesto u jednoj instituciji, lokalnoj instituciji, i kaže da su od njega tražili u nekoliko navrata da postupa agresivnije, ali da on to ne radi i objavljuje: ja sam ušao na te njegove naloge. To su zaista rečenice kao što su: politika Aleksandra Vučića doprinala je otvaranju perspektive u kojoj Srbija u okviru otvorenog Balkana može da postigne nove rezultate. Ko tako govori? Dakle, ono sa čim se mi suočavamo, zapravo je precizniji termin bio astroturferi. Dakle, to su pravi ljudi, to nisu softveri, nisu generisani da prave takve poruke, ali kada vidimo kakve sadržaje izbacuju, dakle, kakve su to rečenice, ko tako govori, gde postoji živa osoba koja se na taj način obraća, to je jezik biltena, to je jezik koji je veštačka inteligencija već prevazišla. Tako da ja mislim da je to, recimo, naredni korak, da se veštačka inteligencija pobrine tu gde su botovi bili površni ili nedovoljno motivisani da stvore neke autentične, upečatljive poruke, e pa da onda imamo AI koji će to da radi umesto njih. Zbog čega ih je više na Twitteru nego na Facebooku? Znamo da je u Srbiji Facebook zastupljenija mreža.
Mislim da postoji nekoliko potencijalnih razloga. Facebook svake godine uklanja milione lažnih naloga. Mislim da je u tom smislu revnosniji od Twittera. Facebook više insistira na toj polisi gde morate da se potpišete svojim pravim imenom i prezimenom. I rekao bih da dodatno aspekt je to što na Facebooku, ja bih rekao da SNS organski ima više pravih fanova, više ljudi koji zaista podržavaju njihovu politiku, pa im nije potrebno toliko da se trude kao što se trude na Twitteru. Sad ne znam da li možda nešto propuštam. Ti si svakako i školovan za to, ali to je negde moj osjećaj. Mislim da je Aleksandra Vučića mnogo bolelo i setite se 2013. 14. koliko je bio omađijan Twitterom i koliko ga je bolelo to što nema podršku na Twitteru, iako je na Twitteru par procenata samo populacije u Srbiji, i onda je on smislio način kako to da proba da pokrene, i pre svega na Twitteru dominiraju, makar na srpskom Twitteru, dominiraju političke teme, što ne bih rekao da je slučaj na Facebooku. Tamo se prodaje zimnica, organizuju se letovanje, gledate fotografije sa 15 godina mature, a na Twitteru negde... Bebe i kučići. Bebe i kučići, ali na Twitteru su ipak dominantne političke teme i nekako... Za mene, makar Twitter politička mreža, i znate šta može da vas tamo očekuje, i zna se da ljudi koji su pro-gavra, odnosno pro-orijentisani ka vlasti, nisu dominantno bili na Twitteru, i ja smatram da je to glavni cilj. Mislim, setite se, Vučić je redovno donosio tweetove da se sa njima raspravlja u studiju, e onda je verovatno u nekom trenutku pokušao da smisli kako da preokrene tu situaciju i da na neki način ljudima ogadi taj Twitter. Ja sam prvi neko koji je provodio mnogo, mnogo vremena na Twitteru, nakon svega toga i vrlo ružnog jezika i načina komunikacije koji dolazi od duše sa obe strane, nekako tera ljude da beže, ali svakako Twitter za političko informisanje ubedljivo najbolja mreža trenutno u Srbiji. S tim što ja moram kažem, ja sam od skoro postao TikToker, jel se to tako kaže, i mislim, na tome je naterao jedan moj kolega, i Stefan ga zna, Nikola Ristić, pričač sa društvenih mreža, gde vam smatrao da bi valjalo da objavljam nekakvu vrstu edukativnog sadržaja iz emisija gde gostujem i slično, pa kao i seci male delove, kad nešto kažeš smešno ili prijemčljivo mladima, to može da bude vrsta edukacije, i nisam možda sada zaista, ali čak i tamo, znači na TikToku, Stefan će to vrlo vjerojatno bolje pričati, koja je mreža za mlade koji su srednjoškolci, možda čak i mlađe od toga, postoje vrlo smisleni botovi, ima ih u ovoj bazi podataka. Znači, otišli su čak i na TikTok gde neko okači nešto politički, da vam pišu da vi pojma nemate, da ste strani plaćenik, domaći izdajnik, da vas Hill finansira itd. On je klasičan obrazac, i ovde, mislim, suština priče, bot nije čovek, ali u ovoj zemlji, kad sam malo pre spominjao da ne bi poželeo ni svom najvećem neprijatelju, su ljudi postali botovi. I oni imaju ključne reči. Ja verujem da oni napredniji među njima, te ključne reči malo uobličuju, i zaista među tim profilima imate ljude koji su malo kreativniji. I zaista ljudi koji su, na primjer, na Twitteru znaju koji su to botovi malo kreativniji, a ovi drugi samo iskopiraju naslov i to kažu, da nije bilo Aleksandra Vučića, ne bi bilo novih radnih mesta i ovi žuti bi nas uništili potpuno. I to je njihov obrazac, ali najveći problem, osim kreiranja lažne slike uz pomoć uvreda i banalizovanja političkog života, je to što te ljude mi svi plaćamo. Sad dolazimo do ključne stvari. Samo bih htjela jednu stvar da razjasnimo, jer me to zaista interesuje. Da li bi situacija bila drugačija da su to ljudi pod svojim punim imenom i prezimenom koji zastupaju određene političke stavove, bez obzira na to što je reč o organizovanom političkoj akciji određene političke stranke. Interesuje me samo zbog toga da li je ovde najveći problem anonimnost. Ja sam siguran da sve partije u Srbiji, pa ne samo partije, udruženja građana imaju svoje interne naloge za komunikaciju gde podele vest i onda svi dele tu vest. Mislim, civilno društvo, udruženje mladih, Stefan i ja dosta pratimo to i znamo, mislim, prosto dele svoje vesti ili promovišu neke dobre
dobre stvari. Evo i mi čim se završi emisija, mi delimo dalje, tako je. I zamolimo i kolegi, jel možete molim vas da podelite? I to je potpuno u redu, mislim, to svi radimo. Mislim, pogledajte, na primjer, opozicijne stranke, kad, na primjer, neki super govor nekoga u skupštini, pa svi dele. Mislim, to je način komunikacije, to i treba da se radi. To bi savjetovao i svakog političkog subjekta, ali ne sa anonimnih naloga. I opet kažem, čak i sa anonimnih naloga, promocija stranke, mi nije toliko problematično. Ovo drugo, gde se, znači, ljudi, gde im se drugim ljudima na neki način ih vređate, targetirate i slično, to je mnogo problematičnije i problematično je ovo što je Stefan malo pre rekao za jednu osobu, ako je to deo radnih aktivnosti u javnom sektoru, to je u stvari možda i ključna stvar. Ja bih volao da neko uradi kompletnu analizu onih 14.000 imena. Ja sam video dosta pojedinačnih primjera iz gradova, ljudi su već izguglali gde ko radi, gde je zaposlen, od opštinskih uprava do javnih preduzeća, pa čak i do škola. A kažem, ako je tu narodni poslanik, onda zaista ne treba nas začuditi da ogromna većina tih ljudi zaista im to jeste u neformalnom opisu radnih zadataka. Je li to zapravo najveći problem? Dakle, što vi dođete na šalter opštine, treba nešto da završite, a to sve ide sporo jer neko zaposlen u toj opštini u slobodno vreme botuje. Odnosno, ne u slobodno vreme, nego u radno vreme botuje. Ili odete u neku zdravstvenu instituciju, a tamo neko zaposlen preko partije, umesto da radi svoj posao, u radno vreme botuje. I da li to znači da zapravo da te ljude plaćamo mi? Jer vi ste naveli primer žene koja ne dobija dodatni novac, ali time čuva svoje radno mesto koje je dobila u javnoj instituciji. Tako je. Rekao bih da ne bismo mogli do kraja da ustanovimo ko su tačno ti ljudi. Taj spisak jeste na neki način otkrio imena i prezimena, ali recimo nemamo jedinstveni matični broj. Mislim, i dobro je što je tako. Zaista ne mislim da i to treba da vidimo. Ali na osnovu tog spiska mi ne možemo da znamo, recimo, ako neko ima popularno ime i prezime koje je veoma često, da li tu postoji neko poklapanje, da li postoji dve osobe koje imaju isto ime i prezime iz iste opštine. Dakle, uz tu malu rezervu, ja mislim da smo došli do nekog broja od 3192 osobe na tim spiskovima. I sad svaka od njih ima veći broj naloga. Mislim da je maksimum 9 i upravlja njima. I ako to rade u vreme svog radnog vremena, mislim da je to zaista opasno. Kada se analiziraju botovi, dakle oni koji su softverski generisani, ti botometri takozvani prate kakva je njihova aktivnost na društvenim mrežama. I onda recimo ukoliko vide da neko lajkuje svakog sata tokom dana, 24 sata dnevno, onda je to jasan signal da ta osoba nikada ne spava i da ne može da bude živ čovek. Istim sistemom mi možemo da vidimo i kako se ponašaju ovi astroturferi koji angažuje Srpska napredna stranka. Dakle, možemo da proverimo koje je to vreme kada oni objavljaju svoje tvitove i na osnovu toga da zaključimo da se to zapravo dešava u nekom intervalu od 8 do 3 popodne i da kažemo da ovo jeste radno vreme i mi plaćamo te ljude. E sad, mene tu interesuje jedna stvar. Vi ste pomenuli malo pristup, povezali su kada se taj spisak pojavio i dalje nemamo utvrđenu kao verodostojnost tog spiska. Ne znamo da li je tačan i tretirat ćemo ga tako u ovom razgovoru zbog toga što niko još nije potvrdio kao da to sam ja, sem anonimnog vašeg izvora. Interesuje me da li sada, pošto se čuju i ti glasovi, jer su objavljeni fotografije imena i prezimena gde ti ljudi rade, počeli su da ih povezuju neke ljude sa nekim mestima, da li je sada opravdano kada neko kaže pa dobro, evo njima je ugrožena bezbednost? To je, teško mi je da odgovorim, s tim što bih ja rekao, narodni poslanik je u Narodnoj skupštini ove zemlje potvrdio svoju verodostojnost i on je rekao ja sam bot, između ostalog i predsednik i premijerka i nekoliko ministara se ovih dana hvale da su i oni botovi, šta god želi sa tom kampanjom, mislim da je potpuno pogrešna, ali su direktno potvrdili verodostojnost. I kad uđete, ja zaista nisam ušao na svih 14.000 tih profila koliko ih ima, ali na koji god da sam ušao metodom slučajnog izbora, kad sam kliknuo na link za profil, to su bili isključivo tvitovi promocije aktualne vladajuće stranke i u odgovorima targetiranje ili vređanje političkih protivnika. Tako da, spisak jeste autentičan, da li sada između nekog važnog naloga stoji neko drugi, ja bih rekao po reakcijama koje smo videli u ovih desetak dana, da to jesu ti ljudi i da je spisak poprilično autentičan.
I u tom smislu, e sad... Reakcija bi izgledala drugačije da nije autentična. Apsolutno, i oni su sada imali, mislim, imali smo i ovu jednu ispovest žene iz Surdulice. Naše koleginice sa N1 Gordani Bjeletić će dati intervju. Jeste, i sad, mislim, to je sad pitanje, oni su imali ključnu reč u danima nakon toga, evo, opozicija pravi spiskove za odstrel, fašisti, nacisti i slično. Mislim, nije niko od opozicije, niti ovaj čovek koji je objavio, napravio taj spisak, nego je to procureo interni spisak. Mislim, ljudi, ako ćete pričate da neko na nacistički način pravi spisak, to je onda Srpska napredna stranka koja je između ostalog pratila sve te ljude i njihove profile i vrlo verovatno je postojala osoba koja ih je kontrolisala. I neću kažem da su postojale nekakve vrste normi koliko tweetova morate dnevno da objavite ili šta da uradite, ali sigurno je postojao i mehanizam kontrole da upravo iz ovog što smo dobili iz tog insajderskog svedočenja, da ako nisi radio to što ti je rečeno, da bi vrlo, vrlo lako mogao da izgubiš posao. Ja nisam za to da se tim ljudima preti, znači ne treba biti ono što su oni, ne treba da im se preti, ali je jako dobro što se sve to saznalo. I možda, ja sam ispratio za Zemun i ja sam prepoznao neke ljudi iz Zemuna, opštine u Beogradu gde ja živim, ali siguran sam da u manjim mestima ljudima koji su pronađeni na spisku nije prijatno. I žao mi je, ni ne treba da im bude prijatno. I da, treba, mislim, nemam problem s tim što je neko to objavio. Čak pohvaljujem, su ti ljudi koristili naše resurse za ono što je apsolutno nemoralno da se radi i rekao bih u ovom delu sa vređanjem političkih protivnika i nedozvoljeno da se radi. I siguran sam da nije u opštinskim odborima i gradskim odborima u Srpskoj naprednoj stranci ovih dana mirno, da veliki broj tih ljudi je izuzetno besan što je spisak procureo. Siguran sam da imaju problem da izađu u svoju zajednicu u smislu kakvi će komentari javnosti biti nakon što se saznalo da to radi, jer ja sam prvi protiv toga da se ljudi vređaju kao, e, on je u SNS-u. Dobro, neka je u SNS-u. Evo, Boto je opozicija? Pa, Boto je, siguran sam, na onaj način kao što sam malo preopisao, u smislu da deli vesti i promoviše, ali verujem da u određenim krugovima postoje i takve stvari da, ali to je na mnogo manjem nivou, jer ne možemo sad na prvu ruku da kažemo, e, ima ne znam koliko profila, ali da, dobar deo ljudi se krije iza nekih lažnih profila. Koliko je to organizovano, ne znam, ali znam, na primjer, da se koriste raznorazni influenceri da bi promovisali određene opozicione političke partije. To svi znamo, neću da imenujem, ali postoje... Pa dobro, ali toliko je očigledno da... Koji takođe, ne samo da botuju u smislu protiv vlasti, nego botuju protiv drugih opozicionih političkih subjekata da bi se tu nešto bolje pozicionirali. Tako da nije problem. Meni nije problem što neki Marko Marković iz Surdulice, što će javnost i njegove komšije i njegovi rođaci sada znati za njega da je on bot. Pristao si na to. Koliko god bile potresne te ispovesti, jednu smo čuli, ja ne mogu da pronađem opravdanje za to, zato što niko nije rođen da bi radio u javnom sektoru, pritom zarade u javnom sektoru su značajno niže nego u privatnom sektoru i svako je mogao da nađe pošten posao na kome će vrlo verovatno i manje da radi, za više novca nego ljudi koji su pristali da idu i nije manjeg otpora, vrlo verovatno nadajući se da će možda završiti kao neke svoje kolege iz tog botovskog tima. Kad kažem kao neke svoje kolege, mislim na ove koji su postali i narodni poslanici. E sad, evo šta kaže Marija Lukić, apropo toga da li joj je žao ili joj nije žao. Dakle, žena koja je seksualno uznemiravana na svom javnom mestu i smogla snage i hrabrosti da izađe javno da o tome govori, kaže ona u svom tvitu: pretili, vređali, najstrašnije lagali, proganjali i fotografisali sa decom na bazenu, igralištu, igraonici i kačili na mreže uz komentare kako sam srećna, kako me ne dotiče postupak, montirali gole fotografije, objavili zdravstveni karton i sve podatke, empatije nemam, žao mi. I sad, malo pre smo videli i taj poster koji su šerovali i Ana Brnabić i Aleksandar Vučić, na kome piše da ja sam SNS bot. To je isto bilo prilično viralno. Videli smo i u Laninom prilogu Marko Čadež i Bratislav Gašić. I sad da ja vas pitam, vi ste se već izjasnili, ali imate vi empatije za te ljude? Pa, nije mi lako da odgovorim na to pitanje, zato što se plašim da je odgovor delimično potvrdan. Ja mislim da mene neko lično uvredi, da dođe da uputi izvinjenje i da mi makar deluje da mu je žao, da bih jako teško odoleo da ne oprostim. Kad sam gledao tu ispovest,
u priči koju je snimila Gordana Bjeletić. Ja moram da kažem da sam osetio neku dozu empatije, jer ja mogu sa svoje pozicije da budem moralno superioran, da kažem, evo, ja sam završio fakultet, izborio sam se za svoje radno mesto, nisam ni u kakvoj stranci, nikome ništa ne dugujem, živim pristojno, ali ja ne znam kako je to biti samohrana majka, ne znam kako je živjeti u Surdulici. I sad, ne želim da nastavljam ovo dalje u kontekstu opravdavanja tih ljudi, ali mislim da mi moramo pronaći način da funkcionišemo zajedno. Dakle, da objavljivanje ovog spiska, iako ja osim neku vrstu sitnog sladostrašća u vezi sa time, evo sad konačno znamo ko ste, ali mislim da nije rešenje da se jurimo po ulici. Moramo kao društvo, ja bih rekao, da pronađemo neki način da nastavimo da razgovaramo. Ti ljudi sa tog spiska, to su naši sugrađani, naše komšije. Ja bih rekao da je neoprostivo to što su uradili, da je nemoralno, da će se sada vratno zamisliti. I ovaj insajder sa kojim smo razgovarali rekao je da veliki broj ljudi iz njegove opštine da je rekao da dižu ruke od toga, da odustaju, da neće više time da se bave. Ali mislim da moramo konačno da se pogledamo u oči. Ta era anonimno komentarisanje je bila veoma bolna i ja se nadam makar da ti ljudi koji su tolike godine ostavljali te odvratne komentare, ja sam počeo svojim primarima, je to nula u odnosu na to što je doživjela recimo Marija Lukić, neki drugi politički neistomišljenici vlasti, oni koji su se ukobili, koji su preživjeli određeno nasilje, ali hoću da kažem da se nadam da te iste komentare ne bi uputili kada bi nekoga pogledali u oči. I da bi ti komentara bilo manje da su od starta komentarisali pod svojim imenom i prezimenom. Marija Lukić nije bila politički protivnik. Marija Lukić je bila žena koja je pokušala da se izbori protiv seksualnog uznemiravanja. Samo bih to htela da naglasim. Apsolutno, kažem samo osim, naravno, žrtava i čitav niz političkih neistomišljenika, novinari, nevladine organizacije, opozicija, strašno što su ti ljudi preživeli. Svako u sebi mora da pronađe odgovor na pitanje kako će se nositi prema onome što smo saznali, što smo videli. Koliku je štetu pretrpelo javno mnjenje u Srbiji i javni govor i svako izlaganje svog sopstvenog stava slobode izražavanja političkog mišljenja? Mnogo. A ja bih se nadovezao na ovu priču o Mariji Lukić. Nije ona u tom momentu bila politički protivnik, ali je za seksualno zlostavljanje optužila jednog od njih. Lokalnog moćnika. I automatski je politički protivnik. Bez obzira što tu nije bilo P od politike, mislim, Marija Lukić je sada poslanica i možemo da pričamo o njoj u ovom momentu kao realno. Dobro, ali u to vreme nije bila politički angažovana. Ali, to jeste moja poenta. Možete vi da budete i Svetlana Ceca Bojković, da apsolutno niste politički angažovani, da ste osoba sa takvom karijerom. U onom momentu kad vi nešto kažete protiv bilo koga od njih, vi postajete, i to mi je ključna reč, politički protivnik. I onda vam, i oni se čak time i pravdaju. Pogledajte kako je Martinović, na primjer, pravdao ovo napadanje studenata u Skupštini. Pa izašli su da govore. Opet podvlačim ključnu reč, izašli su da govore. Automatski su politički protivnici svih onih koji su u vlasti. Tako da, to im je bio na neki način obrazac i u tom smislu javno mnjenje i kultura govora i sve je dovedeno do potpune banalnosti, jer šta god da kažete, vi postajete politički protivnik i na vas se sručuje automatski desetine i desetine botova sa raznim komentarima. I meni je nekako Svetlana Bojković, onako je, ona će za mene uvek biti Emilija Popadić, i to je slika i prilika društva u kome mi živimo, kada oni narodni poslanici, za koje sad znamo i da je dobar deo njih bio i u toj botovskoj mreži, mogu ono da izgovore pred kamerama Narodne skupštine i pred kamerama RTS-a, da ih svi čuju, šta onda, zašto u stvari onda i da se čudimo ovim botovima? Mislim, meni je nekako, ja to uvek volim da kažem, ovde se ljudi posle 11 godina dalje iščuđavaju i sad kao ja, mislim, do mene su došli ti komentari, jao, pa ti botovi stvarno postoje, pa postoje. Zar je moguće da do sada se niste navikli na sve to da postoji i da nekako morate da naučite, da se borite sa tim, ali ja mislim da je vladajuća stranka sa ovim pretrpela ogroman udarac, sa ovim objavljivanjem ovog spiska botova, i kogod da se krije iza onog profila, mada čovjek je objavio pre nekoliko dana svoju fotografiju, mislim, ta osoba je uradila jednu jako dobru i važnu stvar, jer mislim da su ovi profili koje oni sada imaju apsolutno neupotrebljivi. Oni mogu da otvore nove, ali ne mogu da pronađu toliko novih ljudi koji će... Ja mislim da će sada svako, zamislite jednu Mariju,
iz Bosilegrada ili iz Žagubice i pozovuje, slušaj, dobit ćeš posao tu i tu, ali trebalo bi da budeš deo našeg internet tima, ona će u narednom periodu znati da to jednog dana može da ispliva, da će njena svekrva, njena sestra, njena majka ili njeno dete danas sutra saznati da je ona bila deo jedne organizovane grupe, sad preteško je reći kriminalne grupe, ali jedne organizovane grupe koja radi nedozvoljene stvari, apsolutno nemoralne i ja bih rekao jako, jako, jako prljave stvari. E, hajde da se malo još osvrnemo na ovu kampanju koja dolazi sada kao odbrambena kampanja i ja sam bot. Ka kome je ona usmerena? Da li je ona usmerena ka svim građanima Srbije koji su videli taj spisak ili je upravo usmerena ka ljudima sa spiska kao određena vrsta podrške, dakle, i neko hrabranje, dobro, kao stojimo, mi smo tu, iza vas smo, dakle, bez obzira na to što sad se zna ko ostavi. Da, pa mislim da je skandalozna zaista ta kampanja, pogotovo s obzirom na to da premijerka recimo kaže da je bot Srpske napredne stranke i da Srpsku naprednu stranku voli najviše na svetu. Malo bih više poštovanja imao za tu kampanju da su zaista pronašli autentične ljude koji će stati svojim imenom i prezimenom i slikati se u nekom studiju, profi fotografija sa sendvičima, to im je bilo malo bolje od ovoga, od stok fotografija sa interneta, neki, ne znam, Holanđani, Nemci i tako dalje, koji su tim bankama fotografija poskidani kako jedu sendviče uz taj kriminalni Comic Sans fond. Dakle, zaista deluje kao nešto je sklepano na brzinu jer nisu mogli da pronađu adekvatni način da se izbore sa ovim. I to mi je također još jedna potvrda autentičnosti ovog spiska. Dobro. Ja imam kratak komentar. Da. Ja mislim da su oni pokušali da zaštite te ljude, jer sam siguran da su ljudi počeli da beže iz te baze botova po opštinama, jer to saznali su im u Kranjovini roditelji i prijatelji da su oni ti, jer sam ja siguran da ti ljudi su to apsolutno maksimalno krili. Jer to nije znala njihovo okruženje, možda čak ni najuža porodica. I sad oni su, SNS je ostavio potrebu vrlo verovatno proba da zaštiti te ljude, međutim i Aleksandar Vučić je odmah negde pokušao da izmeni, jer kao ni ja nemam problem sa tim da Vučić podrži ljude koji podržavaju SNS i to je Marko Marković. I politički legitimno. Tako je, to je sve potpuno u redu, ali onda ja mislim da je on shvatio da je u stvari podržao botove, odnosno priznao da sve ono zašto ga opozicija, ali i svi kritički nastrojeni ljudi u Srbiji optužuju u zadnjih 11 godina, da je priznao da to postoji. I on je u tom smislu morao da reaguje i da malo spusti loptu. Ja sam siguran da će ova kampanja stati, jer zaista je, osim vizualno kako izgleda, poprilično jadna i bedna, što nije uglavnom slučaj sa kampanjama Srpske napredne stranke. Vidi se da je uređeno navrat na nos, jer je vrlo verovatno veliki broj tih botova otkazao umeđu vremenu. I ima još jedna stvar, ako se njemu raspadne taj internet tim, to ne može tako lako da se organizuje neki novi, a i neće biti lako da se organizuje, njemu preti to da na mrežama u nekom narednom periodu Srpska napredna stranka nestane. A u kombinaciji sa ovim protestima, ja ću samo pozvati vaše gledalce da uporede, na primer, treći protest opozicije i kontramiting SNS-a, tu su ljudi videli da onih koji su spremni da dođu da podrže vlast, ima manje od onih koji su spremni da izađu na protest protiv vlasti. Ako se sada desi da izgubi vidljivost na društvenim mrežama, to su potencijalni politički problemi da će Aleksandar Vučić ući u spiralu gde istraživanje javnog mnjenja, bila ona tačna ili ne, neće moći da nadomeste percepciju ljudi, pa bilo nas je više na protestima, sad nas ima više na mrežama. Ok, ovde se neke stvari menjaju. A onog momenta kad čak i ljudi unutar SNS-a počnu da razmišljaju da li je potencijalno blizu kraj SNS-a, ti ljudi će bežati iz te stranke brže nego što su ljudi iz G17+, pobegli iz G17+, odnosno Ujedinjenih regiona Srbije, isto u onog momenta kada su oni pali sa vlasti. Tako da, to je potencijalno jedan problemčić, možda i problem, koji sam siguran da Aleksandar Vučić razmišlja o njemu i treba videti narednih par dana šta će se dešavati sa tim. Ima li osnova da na ovo reaguju institucije? I, dakle, može po više osnova. Jedan od tih osnova jeste da, na primjer, reaguje tužilaštvo za visokotehnološki kriminal zato što neki od tih ljudi otvoreno priznaju da su godinama vređali, targetirali, neki čak i vrlo otvoreno pretili, a drugi osnov je taj da
se nenamenski zapravo troši budžetski novac. A ima li uopšte pravnog osnova da se nešto uradi, s obzirom na to da neko zaposlen preko stranke, plaćen iz budžeta, ne radi svoj posao, nego u radno vreme piše komentare po društvenim mrežama? Mislim da u nekom idealnom slučaju da ovaj spisak mogao biti direktno prosleđen institucijama. Mislim, čisto pravno gledano, to jeste kršenje zakona koje je podrazumevalo da naši podaci moraju ostati privatni. Ta lista je procurela i rekao bi da imamo neki benefit od toga što je procurela. Da je sreće, završilo bi u nekim institucijama, proverilo bi se ko šta radi, da li zaista radi, da li zaista dolazi na svoje radno mesto ili troši državne resurse, ali ja zaista ne znam da li iko ima i tračak nade da nešto može da se pomakne u pozitivnom pravcu i da će neka institucija zaista tu obaviti svoj posao. Pa da, nisam ni pitala da li će, nego da li bi bilo. I kada bih htjela, to je bio ogroman zadatak. To je više od 3000 ljudi po gotovo celoj Srbiji. Ja mislim da je samo 5 ili 6 opština smo ustanovili da nemaju ni jednog bota i da hoće, a neće. Ja nisam siguran postoji krivično delo osim u slučajima direktnih pretnji nekome od strane tih lažnih naloga. Ovako mislim da vi otvorite lažni nalog, pa čak i da pljujete i vređate nekoga, ja mislim da to nije krivično delo. Pretnje i proganjanje, da. E sad, sa druge strane, šta bi moglo interno, u smislu državnog aparata, tu da bude problematično? Jedino načelnici uprave da se pozovu, načelnici, na primjer, opštinskih i gradskih uprava, da se pozovu na odgovornost u smislu organizacije i funkcionisanje rada odeljenja sektora, odnosno unutrašnjih organizacijonih jedinica u lokalnim i opštinskim upravama, ili direktori, na primer, centara za socijalni rad i slično. Mislim, i pritom kako utvrditi da, ne znam, Aleksandra Petrović sa svim tim profilima je zaista Aleksandra Petrović koja, na primer, radi u centru za socijalni rad, a ne dolazi, na primer, na posao, ili pola radnog vremena radi posao zaista, a pola radnog vremena botuje. Mislim da je u ovim okolnostima apsolutno ništa, a čak i u budućnosti kada bi neko poželeo sve to da ispita, pritom sankcija za to bi mogla da bude, na primjer, otkazivanje ugovora o radu u tim institucijama, tako da nije sad ovo nekakav, ne znam kakav, bauk. Više je sa moralnog aspekta problematičnije što je to korišćeno za sticanje političkih poena. Gospodo, hvala vam što ste došli u Hajde da razgovaramo o ovoj temi. Naši gosti bili su Boban Stojanović, politikolog, i Stefan Janjić, urednik portala Fake News Tragač. A hvala i vama, ovo bi bilo sve za ovu sezonu. Mi se ponovo vidimo od septembra. Ostanite uz Euronews.